Tokom tri decenije karijere Vesnić se oprobao u tri varijanta automobilizma, u reliju, brdskim trkama i trkama na kružnim stazama, a ako bi morao da bira, kaže da bi kružne staze verovatno izdvojio kao omiljenu disciplinu. Posebno ističe to da je karijeru započeo u možda najgore mogućem momentu 90. godina. Nije lagano, pogotovo kada ste toliko godina na međunarodnoj sceni i kada ste naučili svoju publiku da ste uvek pri vrhu i da očekuju od vas uvek podijum. Iza toga stoji stvarno dosta rada, dosta odricanja, dosta ulaganja, tako da možda jednog dana napišem knjigu i da to povadim sve ovako do tančina šta je gde se dešavalo. Baš na kružnim stazama Vesnić se svojevremeno nadmetao sa trostrukim evropskim prvakom Igorom Stefanovskim. Bili smo i konkurenti jedan na druge, zajedno smo se trkali. Stvarno težak konkurent, dobar, jer kad zna da kad pogodi setup i ono što je potrebno, zna da bude stvarno brz. I definitivno mi je čast što sam bio, što smo vozili zajedno i što smo se trkali. U ovoj sezoni evropskog prvenstva u brdskim trkama Vesnić je na 8 trka ostvario 8 plasmana na podijum i nalazi se na drugom mestu svoje grupe. Tokom dolaska na pretposlednju trku ove sezone u Ilirskoj Bistrici, Vesnića je sačekalo iznenađenje u vidu dvojice sugrađana koji su došli sa specijalno izrađenim majicama. Došli smo ovde da iz Užica da podržimo Mikicu. Pratimo njegov rad i sve što se dešava oko njega već godinama. Sad nešto da se razumem previše u ovaj sport i ne, ali jednostavno zbog njegove veličine i zbog njegovih ljudskih kvaliteta, zato smo i najviše i došli. Verovatno presudan faktor na Vesnićev odluku da se bavi automobilizmom imala je činjenica da mu je otac Milun također uspešan reli vozač. Toga je, kako ističe, još u ranom detinjstvu opredelilo za život na točkovima. Sigurno to je bio glavni razlog, jer ja sam ceo život rastao s trkačke automobile i za autotrke sigurno da. Odatle je sve počelo, ja sam od malih nogu imao tu želju i znao šta ću da radim i mislim da sam to za ovih 30 godina i opravdao sa svojim zalaganjem i profesionalnošću na samoj stazi pored nje. Podršku porodice ističe kao veoma važan element za jednog sportistu. U skladu sa tim kaže da neće ni na koji način uticati na svoje sinove po pitanju eventualne odluke da li će ili ne i oni nastaviti porodičnu tradiciju.